Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo staro kuvano jelo, ćufte sa sočivom. Idemo! Ovdje imam 500 g mlevenog mesa i prvo što ću raditi, iseckat ću sitno jednu glavicu crnog luka. I ovako iseckan crni luk prebacit ću u činiju sa mesom. Dodat ću jedan čen belog luka koji ću usitniti u presi. Dodat ću 2 jajeta. Meso ću začiniti, dodat ću jednu kašičicu suvog začina, jednu kašičicu soli, bibera po ukusu, jednu kašičicu crvene slatke mlevene paprike i 50 g prezli. Pa ću sve ovo sjediniti sa začinima i izmešati. Ovako pripremljeno meso prekriću sa folijom i nosim u frižider da odstoji 30 minuta. Sada ću iseckati povrće. Prvo ću jednu veću glavicu crnog luka. Luk sam iseckala. Zatim ću iseckati 2 šargarepe. Iseckala sam šargarepu i zatim ću iseckati jednu svežu crvenu papriku. Nju ću iseckati na sitne kockice. Povrće sam iseckala i u tiganj ću sada sipati ulje, 2 do 3 supene kašike i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem luk, šargarepu i papriku. Promešat ću i pržit ću 10 minuta. Povrće ću poklopiti i s vremena na vreme promešati. Za to vreme ću iseckati sitno 2 paradajza. Nakon 10 minuta prženja povrća dodajem paradajz i dodat ću jedan čen belog luka. Sve ću promešati i pržiti još 5 minuta. I poklopit ću. I evo posle 5 minuta prženja začinit ću povrće. Dodat ću kašičicu soli, kašičicu suvog začina i crvene slatke mlevene paprike, punu jednu kašičicu. Sve ću ovo promešati i propržiti još 1 minut. U jednu glinenu šerpu sipat ću 500 g opranog sočiva. Nalit ću sa 1,5 litara vrele vode. Zatim ću proprženo povrće dodati u šerpu. I sad ću sve ovo promešati. Poklopit ću i nosim u prethodno zagrejanu rernu na 220 stepeni da se krčka 50 minuta. Evo meso je ostajalo u frižideru i sada ćemo napraviti ćuftice.
Uzimam meso, pravite veličinu koju vi želite. Evo ja ću ovako ove veličine. I tako ću odraditi svo meso. Napravila sam ćufte i u jedan dublji tiganj sipat ću ulje da prekrije dno i sačekati da se zagrije. Ulje se zagrijalo i spuštam ćufte da se prže. Ćufte pržimo po 2 minuta sa obe strane. Evo, ćufte su se propržile i sada ću ih izvaditi na tanjir. I evo nakon 50 minuta kako izgleda naše sočivo i sada nastavljamo dalje sa receptom. Ulje gde sam pržila ćufte odasuću u jednu činicu jer mi ne treba sve. Zatim ću dodati jednu kašičicu crvene slatke mlevene paprike i propržiti je jedno 20 sekundi. Proprženu papriku preliću preko sočiva. Zatim ću sve promešati. I odozgo ređam ćufte. Poređala sam ćufte, poklopit ću i vraćam u rernu na još 15 minuta na 220 stepeni. I evo nakon dodatnih 15 minuta u rerni kako naše jelo izgleda. I evo sad ćemo sipati naš današnji ručak da vidimo kako on izgleda. I evo kako izgleda naše kuvano jelo. Veoma brzo i lako se priprema, sa jeftinim namirnicama. Evo vidite ćuftice kako su lepe, mekane, izuzetno ukusno, a sočivo je božanstveno. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo kuvano jelo sa ćuftama. Idemo! Ovdje imam 600 g mlevenog mesa, 300 g goveđeg, 300 g svinjskog i dodat ću 100 g opranog pirinča. Sada ću dodati začine, dodat ću kašičicu soli, dodajte soli po ukusu i bibera. I to ćemo sve lepo ovako sjediniti sa rukom, a od mesa možete koristiti samo goveđe ako ne jedete svinjsko. Sjedinila sam smesu i sad ću pripremiti male ćuftice. Ovako, ove veličine i tako ćemo odraditi sve dok imamo smesu. U tiganj ću sipati 50 ml ulja i sačekati da se ulje zagreje. Kada se ulje zagrejalo, uzimam ćuftice i spuštam ih na vrelo ulje i pršim dok ne porumene sa svih strana. Nakon par minuta prženja okrećemo ćuftice na drugu stranu i nastavljamo da pržimo dok ne dobije ovakvu finu koricu.
Dok se ćuftice prže, ja ću za to vreme iseći 2 glavice crnog luka sitno. Kad smo isekli luk, 2 šargarepe iseći ću na manje komadiće. Ovako propržene ćuftice izvadit ću u jednu činiju. Na ovom istom ulju propržit ću luk i šargarepu. Dok se luk i šargarepa prže, za to vreme ću kilogram krompira iseći na manje komadiće. Luk i šargarepa su omekšali i sada ću preručiti u veću šerpu gde ću nastaviti kuvanje. Sada ću 70 g paradajz paste razmešati sa 200 ml vode. Razmućenu paradajz pastu sipam preko luka i šargarepe i sačekat ću da proključa. Kada je proključalo, dodat ću začine. Dodat ću suvi začin, dodajete po ukusu, dodat ću kašičicu crvene slatke mlevene paprike i dodat ću bibera. I to ću sve promešati. U litar vruće vode rastvorit ću jednu kocku za supu goveđu i razmutit ću je. U proključali sos dodajem ćufte, krompir, 1 lovorov list i nalivam litar vruće vode gde smo rastvorili goveđu kocku za supu. I to ćemo sad sve lepo promešati i ostaviti na nižoj temperaturi da se krčka 30 minuta. I evo, nakon 30 minuta kuvanja, naše jelo je gotovo. Ovo je sada moment da probate jelo i da doterate ukus. Ja sam probala i ne treba više ništa da dodajem od začina i naše jelo ćemo sada poslužiti. Evo, sad ćemo poslužiti naš današnji ručak. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Sada ćemo i preseći jednu ćufticu, da vidite kako ona lepa mesnata. I krompir se fino raskuvao. Odlično jelo. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovo kuvano jelo sa ćufticama. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju.
Ja se zovem Tanja i danas pripremamo ćufte sa krompirom. Idemo! Prvo što ću raditi, 800 g mlevenog mesa stavit ću jednu činiju. Zatim u meso dodajem 2 jaja. Zatim stavljam 7 kašika brezli. Onda ću staviti kumina mlevenog jednu kašičicu, majčinu dušicu jednu kašičicu, crvenu slatku mlevenu papriku 2 kašičice, stavit ću soli i stavit ću bibera. I to ću sada sve promešati i sjediniti. I ovako ću sve sjediniti sa rukom, promešati da se to sve lepo sjedini. Kada sam sjedinila meso sa začinima, sada ću jednu glavicu crnog luka presjeći ovako na četvrtine i usitniti u secu. I sada dodajem luk u meso i dodatno ću ga sjediniti. I ovako pripremljeno meso prekriću sa folijom i nosim u frižider jedno 20 minuta da se fino stegne i ohladi. Zatim ću jednu glavicu crnog luka iseckati na tanke kriškice. Ovako isečen luk prebacit ću u vatrostalnu činiju. Zatim kilogram očišćenog krompira iseći ću na tanke kolutiće. I kad sam iseckala krompir, i njega dodajem odozgo preko luka u vatrostalnu činiju. Krompir i luk ću začiniti, dodat ću soli po ukusu, dodajem suvog peršuna, bibera, isto po ukusu, crvenu slatku mlevenu papriku i dodajem 50 ml ulja. I na kraju dodajem 250 ml piva. Sad ću sve ovo lepo promešati, a pre toga rernu uključite na 200 stepeni da se dobro zagreje. I ovako pripremljen krompir nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 25 minuta. I evo, meso je odstajalo 20 minuta u frižideru i sada ću praviti ćuftice. Prvo ću malo podmazati sa uljem dlanove, da mi bude lakše da mogu da ih pravim, i uzimate količinu i pravite veličinu kakvu god vi želite. Ja ću praviti malo veće, evo ovako, i tako ću odraditi dok god imam mesa. Sada ću jedan dugi tiganj sipati 300 ml ulja i sačekati da se dobro zagreje. Ulje se zagrejalo, uzimam ćufticu, malo ću je pritisnuti i spuštam da se prži. Nakon 2 minuta prženja okrećem meso na drugu stranu i nastavljam da pržim isto 2 minuta. Evo, posle 20 minuta krompir sam izvadila iz rerne i sada ovako propržene ćuftice po 2 minuta sa obe strane ređam odozgo na krompir. Rernu nemojte da isključujete, neka i dalje greje se na 200 stepeni.
I sad ćemo poređati ćuftice od ozgo. I ovako sve pripremljeno meso i krompir prebacit ću preko papir za pečenje da nam ne izgori i vraćamo rernu na 30 minuta. I evo nakon 30 minuta naše jelo je gotovo i možemo ga poslužiti. Evo sada ćemo poslužiti naš današnji ručak. Vidjeli ste, priprema je veoma laka, brza i jednostavna. A dobit ćete ovako nešto veoma ukusno, meso i krompir. Nema jednostavno ko to ne voli. Sada ću iseći da vidite kako su ćuftice ove mekane. S ovim začinima preukusne, tako isto i krompir. Mekan, fantastičan. Poslužite uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove ćufte sa krompirom. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo mesne ćufte sa krompirom i leblebijama. Idemo! Prvo što ću raditi, 5 glavica crnog luka, iseckat ću što sitnije. Kad smo iseckali luk, sada na 100 ml ulja propržit ću luk dok ne omekša i ne postane skroz staklast. Kada je luk ovako napola pržen, dodajemo jednu malu kašičicu soli i nastavljamo dalje da ga pržimo uz povremeno mešanje i to sve radimo na nižoj temperaturi. I evo kada smo ovako lepo ispržili luk, vidite kako je fino staklast i mekan, smanjuje svoj volumen, dodajemo jednu supenu kašiku koncentrata paradajza i dodajemo jednu kašičicu kurkume. Sada ćemo sve to promešati da se lepo to sve sjedini sa lukom. Evo kad sam stavila začine, sada nalivam litar vruće vode, promešamo i ostavim to na nižoj temperaturi da se tinsta. Sada jednu veću glavicu crnog luka usitnit ću u blenderu. Sada u 700 g mlevenog mesa dodajem 50 g opranog pirinča i dodajem sitno seckani luk. Sada dodajemo začine, dodat ću jednu kašičicu suvog začina, dodajem pola kašičice soli i sve ću to dobro umesiti sa rukom. Meso i sastojke ovako dobro sjedinite, pa zato mesite jedno 5 minuta. I kada smo ovako dobro umesili meso, uzmemo jedan veći komad, ovako veličine vašeg plana, oblikujete i napravite udubljenje i stavite jednu suvu šljivu bez koštice. I zatvorimo i napravimo ćufticu. Možete napraviti bilo koji oblik, možete i ovako kao valjuške, a možete i okrugle. I ređemo na jedan tanjir i tako sada napravimo sve ćuftice. I evo sad kad sam ovako napravila ćufte, sada ću 4 krompira iseći na kriške. Evo ovako. I tako isečemo sav krompir.
I sada ćemo ovako pripremljene ćuftice spuštati u dunst od luka. Sada između dodajem krompir, ovako isečen na kriškice. I sve to kuvamo na nižoj temperaturi, pola sata, bez mešanja. Samo ovako da poređamo krompir. I poklopite i kuvamo pola sata na nižoj temperaturi. I evo, posle 30 minuta kuvanja, naše jelo je gotovo i sada ću samo dodati kuvane leblebije odozgo, 200 grama. Ovo je sada i moment da probate i da doterate ukus i ostavit ćemo još jedno 2 minuta da to sve malo zajedno krčka i s poklopcem naravno i naše jelo možemo poslužiti. I evo, naš današnji ručak je gotov. Ovo jelo je veoma ukusno, a ćufte su veoma sočne i mekane. Sa ovom suvom šljivom unutra daju fantastičan ukus. Evo, pogledajte. Možete poslužiti uz jednu lepu salaticu ili uz krišku lepog sira i da uživate. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovo fantastično jelo. Prijatno!